Rubrika Nezapaženo o čoveku koji je bio jedini strani novinar akreditovan na vojnoj paradi na trgu Kim II Sunga. Proveo je 8 dana u Pjongjangu, a kakvi su njegovi utisci koje donosi iz Severne Koreje i koliko se uređenje, ali život u ovoj zemlji razlikuju od onoga što mi znamo o njima? Ovoga jutra reći će nam Miroslav Lazanski, komentator politike. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Gospodine Lazanski, molim vas da nam kažete kako se budi Pjongjang. A, da, u 6 sati, valjda ne znam, to je neki sistem razglasa, kreće lagana revolucionarna muzika i ja kad sam to čuo, činilo mi se kao ono, znate, kad mujezin sa džamije, ono, imate redovnu molitvu, a iziđem na prozor, pogledam, ono, stvarno počinje moving, ljudi izlaze iz tramvaja, autobusa, iz prolaza podzemne železnice i tako dalje. Nije preglasna muzika, onako da malo lagano, fino da vas... Da se podiže radni elan. Da vam pokaže da je radni dan i da narod treba da počne da radi. Ali hajde da krenemo od toga. Dakle, vi ste jedini strani novinara koji je bio akreditovan za vojnu paradu. Kako je uopšte došlo do toga? Pa ja sam znao da će oni imati povodom 70 godina veliku paradu, vojnu koja je istina malo redukovana zbog olimpijskih igara na jugu. Tako da sam ceo taj proces posete Pjongjangu počeo još prošlog leta. Znači, putem diplomatskih kontakata i tako dalje. Ne ide to tako lako, pošto oni ne puštaju baš strane novine. Apsolutno. Pa to je jasno, ako ste bili jedini akreditovani novinar. Pa jedini, evo, to se da proveriti. Kogod hoće, može to da proveri. Vi niste u stvari bili naš srpski ekskluzivac, već svetski. Da, ako se nije drugi bavio time, niti ima šans. Tamo postoje dve zapadne agencije koje su akreditovane, koje imaju svoje dopisnike u Pjongjangu, ali nisu ih pozvali, jer ovog puta je generalštab Severnokorejske armije odlučio koga će da zovu. I kakvi su vam utisci? Uopšte, kako ste se spremili za ovaj put? Ako kažete to toliko, da su pripreme dugo trajale u tom smislu da dobijete poziv, shvatam, da, ali kako ste se spremili? Vidimo da ste se slikali i sa Šajkačom, to ste poneli nekome da poklonite, na kraju ste ipak vratili u Srbiju. Da vam kažem, poneo sam da poklonim, ali pošto je bila velika zima, minus 20, a na toj bini gde sam ja bio smešten bili su vojni izaslanici koji su svi imali kape, onda sam ja rekao što ne bi ja stavio kapu svoju, osim toga time se pokazuje prisustvo Srbije na toj vojnoj paradi. I kad sam ja stavio kapu, onda se jedan general iz Zimbabvea okrenuo ispred mene, sedio, kaže, jeli, koja ste vi vojska? Koja je ovo vojska? Kaže, ne znam ovu kapu, rekao, imat ćete prilike da upoznate. Tako da, nisam se ja nešto posebno spremao, ja sam u Koreji pisao mnogo godina i ranije o njihovom nuklearnom programu. Još 1994. sam tvrdio da im treba 10 godina da naprave atomsku bombu, a oni su prvu probu atomske bombe imali, znači, 2006. Znači, tu sam negde godinu dana možda uranio, a oni su to sve pratili. Nemojmo da se zavaravamo. Severnokorejanci su najbolji hakeri na svetu. Tu čak Kinezi kažu da su bolji hakeri od njih. Drugo, čitaju oni sve što se napiše o njima. Nisu uopšte naj... Znači da vas je to kvalifikovalo? Pa, evo, njegov sestra od lidera Kim Jong-una, ova lepa dama što je u Južnoj Koreji, ona je šefica za agentropi i za propagandu. Dakle, oni imaju specijalnu jedinicu 121 koja se bavi upravo sajber ratovanjem, analizama strane štampe i tako dalje. Tu su veliki profesionalci. A da li običan svet tamo ima mogućnost da čita šta se piše o Pjongjangu, o Severnoj Koreji i kakav je imidž njihov u svetu? Je li im to dostupno? Mi smo često ovde pričali kako oni nemaju, odnosno svašta se priča o Severnoj Koreji. Te nemaju internet, te nemaju mobilnih telefona. Znate kakve mobilne telefone imaju njihove devojke? Ja sam gledao, recimo, spuštam se u metro i sad od druga linija pored mene, oni se penju gore. I sad vidim, svi nešto bulje u ruke, cure gledaju u ruke, gledam šta je kad ono svetluce i mobilni telefoni. Znači, mobilne telefone imaju, ja lično vidio. Internet radi. Reći ću vam da, recimo, Gmail u Severnoj Koreji možete. Ja sam sa svojom redakcijom komunicirao putem poruka, Gmailu. U Kini, u Pekingu već nisam mogao. U Pekingu nemate Gmail, a u Severnoj Koreji ga imate. Neke stvari u Severnoj Koreji imate koje nema čak ni ne postoje u Kini, ne bi sad o tome. A kako su vas dočekali? Kako je izgledao vaš dolazak tamo i imali ste pratnju? Da, na aerodromu oni su znali kojim avionom dolazim. Dočekao me čovek iz njihovog generalštaba, dočekali su me ljudi iz centralnog komiteta njihove partije, protokol i televizija. I ovo dvoje, jedan prevodioc, jedan isto prevodioc, malo kontrolor i tako dalje. Naravno da ne možete da idete gde vi hoćete. Prvo zato što oni svoju nacionalnu valutu won jako cene. Oni kad nešto kupujete u radnji, neće vam vratiti u vonima.
nego će vam vratiti ili u dolarima, ili u evrima, ili u kineskoj valuti. Von ne daju nikome da iznesu jedan von, vi ne možete iz Severne Koreje. Ja ne znam zašto, da li se boje da neko to ne falsifikuje, pojma nemam zašto, ali ja sam tražio da mi daju barem jedan papirnati von, da vidim kako to izgleda. Imam prijatelja koji je numizmatičar, pa da mu na neki način poklonim to kao dobar suvenir. Dali su mi jedan vončić koji je u metalu. Koji je tanak, lagan, da je nevjerojatno, ko markica. A kako ste plaćali u kafićima? Kojim novcem? Plaćaju kako se zove, moj pratilac, njihovom valutom, a ja mu poslije to dam u evrima. Aha. Ali znači, primaju oni... Ne, dođete u dodir sa novcem. Oni primaju sve valute. Uh-huh. Samo što nisam još dinare ponudio. Verovatno bi to... Imaju one starinske, one digitrone, znate. I vi kažete toliko je toliko, on hop, top, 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 otkuca, toliko je toliko evrića. Da sam u dinarima, nisam siguran da ne bi primili i dinare i preračunali koliko je to u njihovoj valuti. Znači, trgovci su specijalno, jako dobri trgovci, kao i Kinezi. Uh-huh, uh-huh. Ali kako izgleda Pjongjang sa te tačke? Evo, pomenuli ste da imaju metro. Dakle, kakva je infrastruktura? Metro imaju... Irena kaže kafići, bili ste u kafićima, imaju kafiće. Evo, mogu vam posle pokazati na mobilnom telefonu snimke iz kafića. Dakle, imaju metro od 1967. godine. I to dve glavne linije metroa, svaki dan prebace 500.000 ljudi metro. Znači, metro stanice, ja sam bio na tri metro stanice, izgledaju kao moskovski metro, a moskovski metro vam je umetnost, znači stvarno lepo uređeno. I vozio sam se jednom starijom kompozicijom i jednom novijom. Znači, vagone, lokomotive, sve za metro rade sami. Atmosfera u metrou u vožnji je... Isto vam pokazuje koja je sljedeća stanica na semaforu, sve table su ono, kao u bilo kojem svjetskom metrovu, ljudi čitaju knjige, čitaju knjigu, čitaju novine i ne vole da se slikaju. Aha, kad ste god sam, probali da... Jesam, čim uperim kameru, odmah okreću glavu. Malo sam se našalila sa cvecom kad sam vidjela vaš tekst u politici o tome kako niste vidjeli ni jednu plavušu. Nema da, plavušu u Pjongjangu. Točno. Ja mislim za kolegicom bi trčali tamo da se slikaju s njom. Da se snima. Nema. A kakvi su im žene? Da li su lepe? Lepe su, vrlo negovane i vrlo moderno obučene. Ali to je... Svedeno. Jedan konzervativni sistem društva gdje ne vole da komuniciraju sa strancima. Pogotovo, recimo, pokušao sam da snimim ove konduktorke u metrou koje su izišle napolje van vagona. Čim su vidjeli kameru prema njima, odmah okreću glavu. Iako vide da pored mene stoji Koreanac, znači nisam ja neovlašteno snimao, vi tamo ne možete neovlašteno da snimate. Znači one znaju da je to sa dozvolom, ali one odmah okrenu glavu jer su jako posvećene svojim muževima i porodici i ne žele nikakvu vrstu kompromitacije s bilo kojom snimkom. Dakle, neka vrsta političke discipline u tim odnosima, čak i muško-ženskim, postoji, jel? Pa ja mislim da je to tradicija Koreanaca. Mm-hmm. To je inače tako u Aziji. Nije tu mnogo kad je u pitanju odnos muškara-žena, čak ni kad je u pitanju Japan. A jeste mogli da se krećete bez, da kažem, tog zvaničnog protokola uređenih maršuta? Jeste mogli da malo obiđete po svojoj volji? Ne, ja sam mogu da iziđem oko hotela da napravim krug, ali s čime da platim, bilo kako piće, bilo šta. A drugo, gde da idem, ne znam. Kuda dobro, najpo su oni smislili da mogu u potpunosti da vas kontroliš. Pa da vam kažem, sistem kontrole u nekim zapadnim državama je bio sličan, samo ne tako direktno. Da se mi razumemo, kad vojni komentator dođe u neku stranu zemlju, ne daju mu baš da šeta samo tako. Ili ga ovako prate ili onako. Neko to radi grublje, neko radi mnogo suptilnije, ali u svemu svodi se na isto. A šta je, da kažem, taj utisak, interesantno da zemlja koja je po tolikim sankcijama tako dugo, dakle, uspeva da bude, evo koliko smo shvatili iz ovih nekoliko rečenica, vrlo savremena, moderna. Prvo, oni imaju filozofiju džuče. To je filozofija koju je na neki način obnovitelj, zapravo čovjek koji je formirao Severnu Koreju, prvi predsjednik obe Koreje. Ne zaboravimo, Kim Il-sung je bio predsjednik obe Koreje dok nije došlo do Korejskog rata, američke intervencije, sukoba severa i juga i tako dalje. Džuče filozofija znači oslanjanje na sopstvene snage u svemu. U politici, u vojsci, u ekonomiji. Dakle, oni pokušavaju da izgrade potpuno autonomni sistem privrede, pri čemu, naravno, mi možemo da kažemo sankcije, Ujedinjenih nacija i tako dalje, ali da se ne lažemo. Niti Rusi, niti Kinezi te sankcije u stvarnosti ne sprovode. U ostalom, ja sam pisao u današnjoj kolumni u politici, imate jedan lid gdje kažem, Amerika traži od Rusije da uvede sankcije Severne Koreje, oštre.
Istovremeno Amerika ima sankcije prema Rusiji oštre. Pa šta je sad to? To da nije apsurd, bilo bi bolesno. Znači, vi terate nekog da on uvodi sankcije trećoj strani, a istovremeno njega podvrgavate sankcije. Pa naravno da to ne, u stvarnosti ne funkcioniše. A kakva je bila vojna parada? Oni su prikazali, i to je isto interesantno, da vidite, svetske agencije, pošto nisu imale svog dopisnika, novinara na licu mesta, oni pišu o toj vojnoj paradi na osnovu satelitskih snimaka. Kao satelit je zabeležio na trgu Kim Il-sunga ovo, a nije zabeleženo. Znači, na vojnoj paradi su prikazane bitne ofanzivne komponente njihovog sistema odbrane. Znači, to su pre svega rakete Hwasong-14 i Hwasong-15. Ova 15 ide 13.000 km, znači možda dohvati svaki grad u Sjedinjenim Američkim Državama. To su prikazali. Drugi deo, prvi deo parade bio istorijski, 70 godina od osnivanja njihovih oružanih snaga. Tu su promarširali vojnici obučeni uniforme iz vremena pre 70 godina, a drugi deo bio savremen s time što su oklopno protivvazdušni ešalon malo redukovali, pa nije bilo sve ono što je bilo recimo na prošlim paradama. To je bilo tačno dozirano da se pokažu da su snažni, da niko na njih ne može, da silom mogu da na silu odgovaraju silom, a da istovremeno upute jednu mirovnu ponudu, poruku jugu, jer tamo su olimpijske igre. A da, to je bila dobra poruka. Ono što je za nas možda interesantno, da li tamo neko zna nešto o Srbiji? Su vas nešto pitali ili ih nešto zanima, nešto vole, nešto zameraju? Pa ono što sam već napisao u politici, znaju u Srbiji ovi s kojim sam ja komunicirao. Naravno, ja nisam išao neke tamo ne dođe po selima da ih pitam znaju da li gde je Srbija. Ja verujem da tamo ne znaju ni gde je Peking, a ne Srbija. Ali ono što službeno zameraju, to je što smo mi proteklih nekoliko godina glasali u Ujedinjenim nacijama protiv njih kad je u pitanju stanje ljudskih prava. Ako Severna Koreja je uvijek glasala za Srbiju kad je u pitanju Kosovo. Znači, oni su jedan od tri glasa koji su odlučili, bili odlučujući da Kosovo ne uđe u UNESCO, bili su glasovi Srbije, Severne Koreje i Sirije. Kažu, mi glasamo uvijek za vas. Traže reciprocitet. E sad, ja sam pokušao da ih uverim da, i da smo mi glasali za njih da bi rezultat glasanja i nacijama bio isto, a mi bi imali probleme s ovim našim zapadnim prijateljima i tako dalje. Ovaj iz ministarstva, zamjenik ministra spoljnih poslova se samo blago nasmeša i kaže ajmo na neke druge teme. Aha, dakle, dobro, ono što je važno ne možete, da izađu iz problema. Vrlo profesionalna diplomatija, nisu ni malo naivni. Ali u svakom slučaju srpska šajkača se videla na toj vojni paradi, zahvaljujući vama. Televizija njihova nacionalna se odmah okrenula da snimi, pošto su videli da su se svi vojni izaslanici okrenuli prema meni. Televizija je snimala od dolaska do odlaska svaku posjetu njihovim institucijama, posjetu u Vonsanu, skijalište, imaju skijalište koje je fantastično, kao Koponik. Čula sam da su vas prozvali po imenu u nekom lokalu gdje ste došli. I upravo to, ja sam mislio da je ta dama, vlasnica privatnog tog kafića, da je neko od ovih tajnih službi došao tamo pa rekao, e, dovešćemo ti novinara iz Srbije, on se zove tako i tako, pa ga pozdravi po imenu i prezimenu. Međutim, kad sam ušao, kažem ja njoj, otkud vi znate moje ime i prezimenu? Pa kaže, vi ste svako večer na televiziji u dnevniku. Onda sam vidio da ovo što me snimaju, da oni to posle puštaju. To je moć medija. Moć medija, ali očigledno pažljiva unutrašnja politika bez isključenja ikakvih iznenađenja. Dakle, kroz to ste prošli, sad ćemo da vidimo kad se slegnu utisci, da li ima još nešto da se kaže. Malo da vam kažem iznenađenje. Ja ne pretendujem, niti imam tu vrstu aspiracije da kažem da sam vidio sve i da sam spoznao sve. Naravno da se vode otprilike što njima odgovara. Ali vi iz malih detalja na ulici, kako su ljudi obučeni, kako hodaju, kad popodne vidite bračni par koji hoda, kako je obučena ona, a kako je obučen on u srednjim ili poznijim godinama. Vi možete da spoznate nešto. Kad vidite parkove, kažu, deca umiru od gladi. Ja gledam po parkovima, deca se igraju. Desetine parkova, hiljade dece. Pa nije valjda da su svu tu decu doveli tamo da bi strani novinar vidio kako se ne igraju. Mislim, nije tako sigurno. Pa ja sam siguran da nisu, kolegice. Siguran sam da nisu, jer bi bilo preskupo. Preskupo, mislim. Gospodine Lazanski, mnogo hvala. Ta vrsta prevare kod mene ne može da prođe. Eto, ovo je stvarno bio jedan egzotični deo našeg novog jutra, zahvaljujući jedinom novinaru iz sveta koji je bio akreditovan za vojnu paradu u Pjongjangu. Bio je to Miroslav Lazanski. A mi ćemo sada na teren.